Imamo jednu ili-ili za tebe. Znači, puštamo ti domaće serije koje možete svi zajedno, naravno, učestvovati. Pošto si evo školala se u jednostranstvu, tvoj prvi film, neki tvoj ukus možemo da provalimo. A šta se tebi sviđa od domaćih serije i filma? To me zanima. Evo, dajemo ti našu ponudu, naše predloge. Što, izvinja sam ovo ćora. Južni vetar ili tajkun? Nisam gledala Južni vetar seriju. Znam da Vanja igra u tajkunu. Tako da će moj konačan odgovor biti tajkun. Vanja, da, u ovom ti igraš u tajkunu, je li tako? Da. Da, Mičko igra u Južnom vetru, ali s obzirom da nas je napustio, daću glas Vanji. Dobro, idemo. Ubice moga oca ili tajkun? Ubice mog oca gledala sam prvu sezonu. Ja jako trudim se da pratim šta se dešava kod nas u serijama, ali ne stižem sve. Ajde, zadržat ću se na tajkunu. Ostaću na tajkunu. Tajkun, dobro. Idemo dalje. Senke nad Balkanom. Da. Senke nad Balkanom. Zašto? Gledao se, obožavam Ivana Kostića, direktora fotografije, koji je radio Senke. Glumio. Boda Ninković glumio. I super bio serija. Gledala sam isto prvu sezonu. Uglavnom prve sezone i stignem da pogledam, da ukačim. A piše si treća, da daš to. Piše si treća. Znači Senke što se tiče tebe, Sandra, ok. Senke ili državni službenik. Senke, nisam gledala, nisam imala priliku pogledam državni službenik, tako da ostajem sa Senkama. Ostaješ pri Senkama. Crna svadba. Ni to nisam stigla pogledam. Čula sam da je vrlo, vrlo interesantna serija, ali nisam stigla pogledam. Da, jeste stvarno interesantna, moram reći. Senke ili Besa? E, Besu gledam upravo. I vrlo mi je interesantna serija. I isto direktor fotografije kog mnogo volim, Igor Šunter. Tako da obe ove serije su mi fenomenalne, ali eto, pošto trenutno gledam Besu, pa mi je sad trenutno malo bliža, daću glas Besi. Dobro. Je li ostao još nešto? To je to, Besa što se tiče tebe. Dobro. Je li imaš u planu seriju neku? Da li imam u planu neku seriju? Pa sad trenutno ne. Dosta ljudi je pomislilo, ne znam zašto, da li će naš film biti serija. Verovatno zbog komšija, zato što je zgrada komšije, pa onda deluje... Da, obično film se pretvori u seriju. Deluje, ne, mi smo ovo pisali kao film, znači scenariju je tako napisan, i nismo planirali iz ovoga što imamo sada, to će definitivno biti samo film, i sad ako bude bilo želje, volje, vidjet ćemo da li nešto, neki prequel, sequel, ali ovo što smo pisali je definitivno samo film.